Halo. Halo. Da, ja sam. Pa šta je bilo sad? Budiš me, čoveč. Umro gazda. Ma daj, bre, smiri se, čoveče. Da, ima još dva, tri brata i ima jednu sestru, mislim. Ma, bit će tu u redu, bre. Ma daj, izbaci se iz tog tripa, šta ti je, čoveče? Smiri se, nedelja je, bre. Pusti me da spavam, bre, si normalna.